Dobrodošli u novi vlog i u New York. Nalazimo se danas u New Yorku. Biće 1, 2, 3, ko zna koliko vlogova. Trenutno danas smo u Central Parku, pa ćemo da to istražujemo danas. A uveče idemo na Broadway predstavu, što će isto biti vrlo zanimljivo iskustvo. Da, da, evo, imamo i veverice. Inače, Central Park je jedan od najposećenijih parkova na celoj planeti. Godišnje ima oko 42 miliona posetilaca. Inače, sam park je napravljen ručno i to između 1857. i 1876. i prostire se na čak 3,40 km kvadratnih. Zamislite kod nas da imate tako prelep park na savršenoj lokaciji, ne verujem da bi baš izdržao tolike godine. Central Park je inače toliko veliki da je praktično veći od Monaka, grada države. Verovatno ste ovaj park već videli u mnogobrojnim hollywoodskim filmovima, a neki su podaci da je bilo preko 240 filmova snimljeno ovde. Što se tiče mojih utisaka, naravno da sam oduševljen, jedino mi je krivo što nismo uspjeli ceo park da posetimo, ali zaista je ogroman. Možete dane provesti ovde. Jako je lep, jako je živahan, ljudi prave piknik na jednoj strani, ovamo su neke svadbe, slikanja, pa onda imate ljude koji trče, pa imate ljude koji voze bicikle. Dakle, ceo park daje takvu jednu živost i takvu drugačiju sliku u odnosu na ceo ostali Manhattan kome prolazite, gde je ono puno betona, stalno neke sirene, gužve itd. Prava jedna oaza u ovakvom mestu. Idemo dalje. Jana, šta si rekla, gde idemo? Gde su se Blair i Chuck venčali, tako je. Ima zvaničan naziv za to. Čuvene stepenice, pa posle čuvena terasa i čuvena fontana, Bethesda, kao onaj gaming developer, ko prati gaming, zna. Ali idemo da vidimo sad to. Imamo i ulicu i semafor ovde. Znači, ozbiljna situacija. Ovde su ljudi koji trče, i ljudi koji voze bajseve i slično ovako stvari, ali da. I evo nas, stižemo prelepo. Evo je fontana. Inače u jezerce tu ima puno kornjače, ljudi i hrane. Puno tih malih životinjica ima po celom parku. A ne može toliko da mu stane. Zdravo, živo. Gnezdo, brate, gnezdo. Evo ga, čuveni ABC, ovde čak i vesti idu ovako. Evo nas u nekom baru, pijemo Stelu i da odmorimo malo sve ukupno od šetanja. Zanimljivo da većina ovih barova i stvari tek radi od 2, 3, 4, što je za mene iznenađujući po Grčkoj. Ali dobro, i uzeli smo kolačića. Mogu samo da kažem, nisu ćevapi, tako da ništa, ja ću svoje pivo. Wait.
Evo nas sada, došli smo na rooftop bar, to je nešto kao što mora da se radi, ovo je konkretno Empire rooftop, pa ću da vam pokažem, proći ću posle da vidite sve, ali jako je cool pogled naravno. Ono što nas je ovdje oduševilo je pizza od 99 centi, odnosno mi smo uzimali pizzu koja je 12 dolara, ova sa kulenom, što bi značilo da na četvoro možemo da jedemo i svako dobije po dva parčeta, a pizza je, verovali ili ne, preukusna. I krenuli smo na Broadway, ali počela je kiša, nijotkud, totalno neočekivano, tako da valjda nećemo previše da kisnemo. Ali ne izgleda dobro u ovom trenutku. Evo nas, Times Square, ali po kiši. Po kiši izgleda jako zanimljivo. Ali naš cilj je ipak da prvo odemo na Broadway, a posle kad završimo, snimit ćemo. Wow! Stižemo konačno. Gužva je ogromna, ali blizu smo. Evo ga. To je ono što mi gledamo. Idemo sad damo karte. Ušli smo. Idemo polako gore. Proverili su nam karte, sve kako treba. Idemo da vidimo gde su naša mesta. Evo nas. Idemo Jay, to je ovamo desno. Odlično mesto smo dobili jer ovde nema nikog, tako da smo ono prvi red gore. Tako da bit će ekstra. Sala je stvarno prelepa. Veliki luster, da uradimo jedan ultra wide. Čekamo da počne show. Ove drugarice imaju sjajan stil. Trenerke, lagane trenerke sa zmajevima. Ali dobro, svako ima svoje. E, proći. E da, ovo je novo dobro. Znači, nenormalna gužva, svi vam nude nešto, prodaju, apsolutni šou. Ali je jako zanimljivo, neverovatno je koliko je osvetljeno. Evo nas, odmah pored Amerike. Amerika je pored Irana, ovo se redko vidi, ali da. Amerika je znači Srbije i Irana. E, idemo na 5. aveniju, idemo na jednu novo zanimljivu zgradu, da vidimo pogled. Tako da krenite sa nama, ovo je novi dan i nastavak vloga. A, lepe zgrade. Evo, dimi se ono iz zemlje, stvarno je to. I ogromna je gužva, naravno, na 5. aveniji. Dok recimo kod nas u našoj ulici nije toliko, ali bukvalno samo paralelno odavde. Što je jako dobro ako potencijalno tražite hotel. Inače, ovdje imamo i Microsoftovu prodavnicu. Imamo, naravno, više Apple prodavnica i probat ću da odem do bar dve. I imamo Nintendo prodavnicu, tako da vidit ćemo šta ćemo od toga posjetiti, ali je sve blizu.
garbage. Moj omiljeni anime, brat Goku, ima ovde nešto u ovoj radnji. Gle, baš ima dosta. Istorija Dragon Balla. Ovo je dobro. Evo ga, red za semafor. Daleko je. Imamo vamo i braću Grke. Evo sad, sa leve strane je katedrala Svetog Patrika, koja izgleda jako, jako interesantno, s obzirom na totalno različite arhitekture nje i svega. Oko nje imamo ovu supermodernu zgradu, imamo onu tamo stariju, klasičnu neku zgradu, i katedralu u sredini. A ovo je Rockefeller Center sa ovom statuom i ovom zgradom. Znači, mnogo stvari ima na Petoj aveniji. Tako da, ako budete nekad dolazili, vidjet ćete baš svašta. She said. Evo je Nintendo radnja. Tu idemo. Možda da kupimo nešto, vidjet ćemo. Tu je NBA prodavnica. Jokić igra uskoro. Pratimo sve, stižemo sve bliže našoj destinaciji, Summit Tower. Evo nam je zgrada na koju se mi penjemo, a zašto na nju, ne u neku drugu? Pa zato što se iz ove bolje vide te druge koje stvari želimo da vidimo. A tu je odmah i Grand Central Station gde ćemo takođe da idemo. Tako da blizu je sve i lagano je da se šeta. Zdrav, iskreno se nastavlja, idemo Chick-fil-A, to nikad nisam jao do sada, tako da, i pomfrit je, nije pomfrit, zanimljivo. Evo nas, jeli smo i spremni smo da idemo visoko. Broke boundaries, redefining what is possible. We want to create a space that will be unparalleled. In a way, we'll look back on this period. And the building that will be most looked at and examined will be One Vanderbilt. Vamo, pošto je staklo gore, moramo da nosimo ove kese na patikama. Ovo je upozorenje za sve one koji možda pate od epileptičnih napada. Sljedećih par scena ima puno svetla. Tako drugačije. Idemo. Zanimljivo iskustvo, kao da ide da neki svemirski brod. I ovde je sve onako belo i evo nas. Sad ćemo da vidimo šta tu ima. Wow. Tamo je financijski distrikt, ono je novi trade centar, to jest One Trade Center. Da, tu idemo sutra inače. A dali su nam i ove naočare, zašto? Zato što je sve u staklu, u ogledalima i vidite koliko je čudno. Tako da vam stvarno trebaju ove naočare, jer kad dobijete neki ocjej, kao što vidite na meni sada, dosta je mučno.
jedna čuvena zgrada Njujorka, a mi smo iznad nje. Evo i mostovi. Puno ovih novih, ovako da kažem, tankih zgrada se gradi i sve su popularnije po gradu. Baš puno ima da se trenutno grade. I ono imamo koliko su visoko. Evo, ekip Slobode, da ćemo Jani sa S23 Ultra to razumira malo bolje, pa ćete da vidite. Evo ga, gradi se, kažem vam, gradi se, baš puno ima zgradica, a evo ga, ovo je tamo Central Park i vidite koliko ima puno ovih novih tankih ultra visokih zgrada. A u ovoj se ovaj stan gore, znam da se prodaje za preko 200 miliona dolara. Stan u ovoj zgradi najveće. A vidite koliko ima tu novih, evo ovde se gradi jedna, tako da baš je dobar pogled, jedna od, ja mislim, najboljih zgrada u kojima smo bili ovih zadnjih nekoliko meseci. Ovo je ludnica. I baloni, pucaju baloni, tako da idu na plafon, ne znam koja je fora, ali eto. Evo je zgrada Chrysler. Možda je jedno od najpoznatijih u New Yorku. Sad je odavde još bolji pogled. Evo je Empire State. I evo nas. Ovo je glavni deo. Imate samo 30 sekundi, tako da moram da gasim, idemo da se slikamo. Ovde vidite kao lica i onda tu su naša lica i tako. I sad puštaju naš deo i sad kao ko se prepozna. To malo teže. Ali dobro. Čudno, čudno stvar. Tada čekamo koktele, ima i to ovde. Neverovatno li da, jeftiniji su ovde i to za dosta nego ovamo gde smo bili juče na onom rooftopu. Ajmo živeli. Ajde kao. Ovo je definitivno najbolja zgrada na koju smo išli. Tako da Google recenzije apsolutno tačne. Znači bukvalno jedino mesto gde sad imamo stolicu, da imamo klupicu, da sedimo ispred ovog pogleda i niko nas ne tera i nije gužva i baš je dobro. Nema zezanja, pošto je ovo terasa, dakle gore samo nebo iznad nas, tako da ono, sve je dostupno, može da se baci. Ulazimo na Grand Central stanicu, koja je inače direktno povezana sa ovim, sa ovom zgradom gde smo bili. Uši su nam svima zapušeni, tako, zapušene, budim se. Tako da to je to. A eno ga i Apple Store. Stvarno je grandiozno. Wow. Koliko dobro izgleda. Sad ovo nije turistička, a samo atrakcija, ljudi stvarno idu svugde. Prelepo je. Ovo je granitne ploče svugde. Prelepo. Terminali, ovde kupujete karte. Sad ova avenija je mnogo, mnogo lepša. Zašto? Zato što se zove Park Avenue. I onako je kao da je to mesto gde ljudi žive. Jako je zanimljivo, jer s jedne strane su ove kao zgrade normalnije za život, a s druge strane ova biznis strana. I između se ovaj drvored, tako lepo je strane. Evo nam je destinacija. Evo nas, čekamo da počne experience. Ovde smo ispred ovog velikog ekrana, sad će valjda. I kao veliki ljubitelji serije Friends morali smo da iskusimo ovo upravo u New Yorku.
Ovakvih stvari ima i po drugim gradovima, ali ipak New York je mesto gde se, jel te, dešavala radnja te serije, tako da je ovde po meni, a i po mnogima, po nekim recenzijama koje sam gledao, ovo jedno od najboljih mesta da se ovo prođe. Dakle, ima puno raznih stvari, odeće i tako dalje, koje se koristila u seriji, dakle ne replika, nego puno stvari koje su se stvarno koristile. Ono što naravno jesu replike, jesu ove veoma poznate lokacije i serije koje možete videti. Tu su različite sobe i slično i baš je bilo zanimljivo biti tu, slikati se sa tim stvarima, videti, sećati se šta je iz koje epizode i tako dalje. I celo iskustvo je generalno jako lepo. Ono što je bilo odlično opet po nas, kao što sam rekao više puta, je to što nije bilo gužve. Vrlo često smo u nekim ovim sobama bili potpuno sami, imali vremena da se slikamo, da detaljno pogledamo sve, tako da i ovo mesto je naravno preporuka ako volite ovu seriju. Evo je glavna dnevna soba. Sme da se sedi na kauču i tako tim stvarima, da se ode kao na terasu. Idemo kod Joje. Ipak ne idemo. Can we open the fridge? Novi dan je, danas idemo u južni Manhattan, praktično, idemo u financijski distrikt, znači Wall Street i dole sve što ima, znači Ground Zero, odatle se vidi i Kip Slobode i sve ostalo. Sad idemo u Subway, prvi put. Može kao u Švedskoj, samo pipnete karticu i upadamo unutra. Idemo dole, ludilo, muzika, show. Izlazimo, ovde već smrdi, ali dobro. E, sad idemo da nađemo Friends zgradu. Da dopunimo celo to Friends iskustvo u New Yorku. Trebalo bi da je ovde odmah za uglom. Evo je Friends zgrada. Ima puno ljudi slika. Ali to je to. Naravno, tu se ništa nije snimalo, ali to je ona zgrada iz špice, kao oni su tu živeli. Ali naravno, sve je snimano u LA. Ovo je jako, jako lep deo New Yorka. Onako, normalan deo gde ljudi žive. Nije glasno toliko kao ovamo, bliže centru, ali opet je jako, jako lep. Stigli smo. E sad, ovo što je ovde zanimljivo je da je ovo potpuno nova stanica, što se
retko viđa. Uglavnom sve ono što ste videli je, jel te, dosta, dosta staro. Lepo. Ovo je potpuno nova zgrada, ovo je jako skoro sagrađeno. I lepo je videti novo, nešto da je onako novo. Naša prva destinacija ovde je memorial za žrtve 11. septembra. Evo nas, financijski distrikt New Yorka. Sad ćemo sve redom da probamo. Inače, ovde ima svačega što se tiče ove hrane i tako dalje. Evo ga novi World Trade Center, to je ovaj One. Gde su kao dva u jednom u suštini, to je fora. Evo je, to je ta nova stanica. A ovo je muzej za World Trade Center, odnosno za sam memorial. Tamo je fontana i sam memorial. I ovde je novi World Trade Center. Oko celog ovog spomenika su imena ljudi koji su poginuli tog dana. I onda imate celo ovu fontanu koja ide na dole, kao veliku rupu koja predstavlja to. Imate dve ovakve fontane koje predstavljaju obe zgrade koje su upale. Odmah pored je ovaj drugi. Inače, zanimljivo je da neki ljudi stavljaju ruže, jer su slova takva da možda se ubaci, na primjer, cvet ili tako nešto, pošto su kao rupe. I fora je da kada dođete, da sama voda pravi toliko buke da bude onako kao tišina, da ništa drugo osim toga ne čujete. Mora još malo ove hrane sa ulice, jer to je tradicija. Hot dog i neki sok. I idemo sada prema Wall Streetu tačno, odnosno prema onom biku. Evo ga ljudi, Wall Street, čuveni. Tako da moramo ovde da napravimo neku sličicu, čisto za uspomenu. A posle idemo do bika, kao što vidite, ogromna gužva ovde iz više razloga, tamo je i katedrala i sve, koje izgleda jako lepo, dosta onako drugačije nego ova zgrada i zgrade okolo. Evo ih oni što su napravili haos 2008. Lehman. Ali ovo inače škola, nije ono, banka. Znate da su Lehman Brothers propali. Nema spavanja za beskućnike ovde, lepo su to napravili. Puno policije ovde ima u ovom delu. A generalno oko World Trade Centra je baš bilo dosta policije. Čak su bile neke antiterorističke jedinice. E pa ovde je najveća gužva, jer ko ne voli bull market? Baš i gužva. Ajde, stanemo u red, I guess. Rešili smo i to. Čekali smo 10 minuta u redu. Bilo je divlje. Idemo sada da vidimo, probamo da vidimo sa obale Statue of Liberty. Kip slobode. Evo nas, stižemo na obalu Atlantika. Evo kip slobode tamo, nećemo da idemo do kipa i tako dalje, nemamo baš vremena za sve. Ali evo barem da ga vidimo odavde, da vidimo malo i okean s ove strane. Ali gdje se lepo vidi. Evo ga onaj tamo deo. Krenula je šetnja, sada idemo do Brooklyn Bridge-a, to je ipak jedna od najlepših stvari u New Yorku. Gledamo da tempiramo da bude pred zalazak sunca, jer je tada obično najlepše, tu ima par problema, tada je vjerojatno najveća gužva i sve ostalo. Tako da, šta je tu je, tada je najlepše, trenutno je 4:30, to pada mrak posle 8,
ono, da stignemo na vreme, treba i da se pređe most jer je drugačiji pogled sa ove druge strane i tako dalje. Tako da idemo, lagana je šetnja odavde, oko 25 minuta, pa smo ipak uzeli da to odradimo pešaka, pa kad se vratimo sa mosta, onda ćemo verovatno da uzmemo subway i stižemo nazad u hotel. Stigli smo, samo još da se popnemo. Idemo ka Brooklyn Bridge-u, to je sad smo na njemu. Ovo je baš onako smešno, kao na pijaci ovaj deo. Bukvalno. A da, naravno, ogromna je gužva, tako da budete spremni na to. Inače su finiri, naravno, AliExpress level, ali dolar. Pa ono, nije baš toliko. Get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly. Thoughts jumbled around, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I wanna chase a bag. I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Evo nas, stigli smo u Brooklyn, rešili smo na ovu stranu grada. Sad je plan, ako možemo da nađemo neki lagani kafić, možda se popije kafa, nismo dugo, i onda posle lagano nazad. Evo ga, stigli smo, sada tražimo negdje da sednemo, s obzirom na današnju pređenu kilometražu i koliko još treba. Treba nam odmor, jako lepo izgleda ovaj početak Brooklyna, to jest ovaj ulaz u Brooklyn. Sve je onako dosta zelenije. Evo vam je ta drugačija kultura napojnica, oni će sami da si dodaju napojnicu, što je onako nama vrlo nelogično, znači ako je konobar fin, dobit će i više nego što treba, ako nije fin, neću nam ništa. A ovde vas malo drugačije to ide. Evo, stigao nam je cheesecake. I nešto iz bašte. Evo nas sada, malo nas muči HDR ovde, ali dobro. Ovaj most koji vidite nije Brooklyn Bridge, to je Manhattan Bridge. Ali se jako lepo vidi odavde, dosta ljudi ovde isto dolazi da se slika sa Manhattan Bridge-om. I evo nas, ne smem da snimam mnogo jer ovaj lik je uz ovaj zvučnjak i pustio i sad copyrightuje me ovde. Kakvo mesto. Sada je najlepše, svi se slikaju, imamo ovde neke slike za venčanje, ali stvarno je prelep zalazak. Još nas je vreme poslužilo danas, fenomenalno, nije vruće, tako da isto. Evo, došla je i noć, to jest još malo se vidi sunce, ali evo, sedimo ovde, sat i po sigurno, isplatilo se. Baš je, baš je lepo, a vreme savršeno. Jedna od stvari koje stalno čujemo oko Njujorka, đubre, brate, ima puno đubreta po ulici.
I da i ne. Đubre se obično iznosi ispred kada nema mesta gde drugde da se iznese. Međutim, đubre uvek u kesama i uvek je nekako uredno sklopljeno, tako da nije kao da su sada neke kese pobacane, da su limenke pobacane, flaše pobacane i tako dalje, nego ima ovog đubreta, jeste spakovano i to je eto jedna od mana ovakvog grada. Toliko ljudi, toliko servisa raznih gradskih ima i jako je teško postići da se sve to iznese brzo i efikasno. Novi dan je, današnji plan podrazumeva malu kupovinu, čisto da imamo nešto iz Njujorka, idemo sad u Nintendo Shop, a možda kupimo novi Switch, vidjet ćemo, obrni, okreni, ako nećemo, kod nas može se prodati za veće pare, tako da lagano, a posle idemo do Apple Store-a, do one kockice, i onda idemo u muzej, idemo u Met, i tamo ćemo da provedemo ostatak dana, do uveče. Nemamo neke velike planove, jer se pakujemo i idemo kući, nažalost. Op, evo Nintendo, idemo. Evo ga kao muzej deo. Šta smo sve imali od konzola i šta nismo. Imao sam Advance. Evo ga Link. I nova Zelda je izašla. Možda ćemo to da kupimo. Evo su kućne konzole. Od SNES-a, 64-ke, pa GameCube, pa Wii, Wii U i Switch-evi. Ovo je samo u Japanu, drugačije se zvalo. Super Famicom, Famicom. Puna kesa. Puna kesa. Idemo. Pokazat ću vam posle šta sam sve kupio, ali evo ga ovde Trump Tower New York verzija. Naravno, sa strane su sve ove skupe radnje, jer ovo je Beta Avenija, pa je sve tako, a Apple Store bi trebalo da je ovamo. Idemo prema tamo. Evo ga, Louis V. Bukvalno možete vidjeti ovom ulicom i da sklopite jednu pesmu za trending. I evo nas, ispred čuvene Cube prodavnice u Njujorku. Ono tamo odmah je Central Park, tako da morali smo ovdje da dođemo. Ipak je ovo epic prodavnica. Nisu mnogo nikakvog shoppinga, ništa nismo uradili. Ovo prva stvar koju sam kupio posle, koliko smo ovdje, 15 dana, 20. Tako da idemo ovdje da uzemo neku sitnicu, za uspomenu više. Ulazimo u Cube, dakle ide se dole, što je cela fora. I dole je ono standardno, klasično Apple Store, nije ništa tu u tom delu našto posebno, ali je više taj spoljašnji deo i koliko je to, da kažemo, poslata prodavnica. Mada i ona na Grand Central je isto mnogo lepa. Iako kao reviewer bi vam rekao da ovo ne kupujete, uzet ćemo ga da imamo za uspomenu, a i treba mi kad imam vlogove, lakše da se nosi nego veća baterija, mada AliExpress je zakon za ovakve stvari. Evo ga, ponovo smo u Central Parku, na pikniku, kupili smo hot dogove i sve i sada moramo da imamo to iskustvo sedenja u Central Parku i malo hrane. Tako da, to nam je u narednih pola sata posao i onda idemo u muzej. Jedan mali savjet je uvek, dođite radnim danima, vikendom je haos. I evo ga Met, idemo sada ka sredini da vidimo ulaz, karte smo kupili online, $30 po osobi plus taksa, tako da 32-3 i idemo dalje. Uopšte ne volim ovako gužvu i guranje i ovako sve ovo, ali šta je to je, jednostavno imali smo, koliko dana smo imali, 5, 4, 5. Tako da, to je što je. Ovo je bilo za subotu ostalo, jer opet treba skoro ceo dan. Popodne uveče možete da idemo neko piće da završimo sve, ali to je značilo da moramo subotom. Evo, stižemo. I evo nas. Tu je glavni ulaz.
ovako da stanem u red. Prvo, verovatno, da se slikamo. Klasika. Idemo sad negde od ovih egzibicija. Evo, krećemo od Vizantije. To smo mi. Evo nas. Šta reći o Met muzeju? Ogroman je, pre svega. Kada uđete u Met, imate praktično da birate gde idete, na koju stranu, i ono što je meni malo bilo tu sve konfuzno je što uglavnom morate da se vratite na ovaj početak da biste izabrali nešto drugo. Takođe, neke od egzibicija nisu dostupne odmah, nego morate da se prijavite na listu čekanja, što onako ne može baš uvek da vam bude praktično ako imate nekako ograničeno vreme. Problem jeste što vi možete da se prijavite tek kada ste fizički u muzeju. Nama je, na primjer, neko vreme čekanja za neke stvari bilo oko sat i po ili čak i preko 2 sata. Tako da budite svesni toga. Zaista je ogroman muzej, ovo je najveći muzej u Americi, ima čak preko 2 miliona stvari u svojoj kolekciji i ima preko 3 miliona posetilaca godišnje. Mi kada smo bili, nije bila prevelika gužva i karte nisu preskupe, 30 dolara su, tako da sa te strane nije strašno, ali moja preporuka da ako idete u ovaj muzej, dođete rano, dođete odmorni, odmah pogledate i znate unapred šta želite da vidite kako biste se prijavili za listu čekanja ukoliko je to potrebno i naravno na kraju ostajete da uživate u neverovatnim stvarima koje možete vidjeti u Metu. I stigli smo konačno, pa rekao da vam pokažem šta sam uzeo. Zašto sam uzeo? Zato što je generalno dosta jeftinije ovde, a ja imam onaj light switch, a ovaj je bolji, zato što može se poveže na TV. Sad izašla nova Zelda, pa želim malo da si igram. Inače, tamo nam je lista svih stvari koje smo želeli da uradimo u ovom New Yorku, koliko smo ovde, i uspjeli smo sve sa liste, pa još neke stvari preko. Snimio sam koliko sam stigao da snimim u suštini. Sad malo unboxing ovde. Čisto da vidimo. Evo, konzolica, dobro je. E, sad malo, eto, kontroleri su drugačiji nego kod obične. Ova je 10 dolara skuplja nego obična i onda rekao bolje da uzmem ovu, kad ću onako samo Zelda da igram tu otprilike. I ovo je sad dock, koji je bitan, jel te, zbog povezivanja na TV. Taj deo neću ni da otpakujem trenutno jer mi nije potreban. I ovde su suštini samo još kablovi i par stvari. Da, imate ovaj držač kao da napravite kao klasičan kontroler. Ovde povežete ove i onda kao imate normalan džojstik. Tako da, to vam je to, ljudi. Idemo dalje, idemo dalje. Krenuli smo nazad. Idemo kući polako, opraštamo se od New Yorka. Neću vam sad snimati ceo put nazad, ali ću vam snimiti moje krajnje utiske.